Vaš tu meštani su me zvali da pitamo kad će da se sredi ovaj zaobilazni put, kako ga zovete, kružni put. Kroz Gostuško naselje. Tako je. Pa ne bi znao kao im u... Ne, vama to važno, ja sam prošao, ali jedva sam prošao. Mnogo pa mogu. ne bi znao, treba, bilo je govor, ali to bi trebalo predsjednika da pitaš. Ne, ali ja pitam vas, nas, šta vama znači ako se pa to... Pa mnogo znači, to. Mnogo znači. Rasteretili bi ovamo ovaj put, išli bi mi odavde uvek i dolazili. A i za posao bliže? I za posao bliže, tačno. I mnogo bi lepo bilo da se raskrči malo, da se prečisti, uredi. A i kroz lep deo, prijatan deo. Lep deo, hladovina, da se to sredi, da se uredi i mnogo znači. Da. Odavna smo mi za taj put. E pa evo ja sam zbog toga došao da pitam. Odavna smo za taj put da se sredi i da prolazimo tu. Odavno je tako. Pa mi smo došli u 68. ovde, mi smo iz Gostuša. I taj put je postojao, moj tata je radeo, on je sve peški išao tu. I ja sam bio tu peški išao sa njima, do Tigar dole, u Tigar sam radeo. Dobro, kako se zovete? Dragan, Dragan. Dragane, hvala lepo, evo ruka. Hvala prijatna i kafa. Vama. A nije hvala. Kafa. Pa, prijatno. A, tu je lepo, da. Hvala, prijatno.